Dobro jutro još jednom. Nema promjena u temperaturi i dalje je hladno u cijeloj Vojvodini, najtoplije u subotičkom kraju gde je 10 stepeni. Ipak čekamo da se to sunce zaista pojavi u punom sjaju, da ugreje i da dostignemo tih 26 stepeni, a nešto se svi nadamo da neće biti ni kiše, da čujemo šta kažu meteorolozi. Vi ste nas pozvali, mi smo potom zvali više instance, a poslali i ekipu na teren. Ako vas zanima da li će i kada stanovnici Veterničke rampe dobiti kanalizaciju, onda ostanite budni još neko vreme. Neki od vas zanimaće i aplikacija o seksualnom obrazovanju za mobilni telefon. Nju omladina može da preuzme sa interneta, a mi evo otkrivamo još dve priče koje ćete uskoro gledati. To sve čeka u narednih pola sata, 40 minuta. Sada je 7:45. Što je idealno vreme da nam se pridruži Sale. A sad, da skinem osmeh s lica, problemi sa legalizacijom. Izgradnjom kanalizacije dobijaju nastavke i ovog jutra. Dežurna ekipa je na putu do stanovnika Veterničke rampe koji čekaju i imaju šta da podele sa vama. A mi očekujemo i dobre vesti iz IGA po pitanju izgradnje kanalizacijne mreže u tom delu Novog Sada. Ostanite uz nas. Znaš kakiva, jel? Seksualno obrazovanje, pa ono što je prvo što moram da proverim od vas dvoje, s kim ste radili aplikaciju, u smislu ko od stručnjaka vam je pomogao u ovoj temi? Pa, od institucija smo imali podršku Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo, a u, ja kažem, izradi aplikacije, odnosno pisanju teksta su učestvovali psiholozi, ginekolozi. Svih, znači, klinika, udruženja, svih institucija vezanih za pomoć, za informacije. Znači, tako saznaju kome mogu da se obrate i zavisno, naravno, o čemu je reč. Ja evo baš vidim, otišla sam na internet i pronašla na Google Play, ali naravno ne mogu da skinem laptop, ali mogu da vidim o čemu se radi. Evo kaže, i seksualna orijentacija, priča o polnim organima, o menstruaciji, o seksualnoj zrelosti, dakle, tako po temama ste to podelili. Sad mene zanima kako se to koristi. Mislim, kako mi se to, šta uradimo, kako odemo? Dovoljno da imate svoj... Oni ili većina, tako da je ovo nekako biologičan sled, da postoji neka seksualna orijentacija, pardon, neka aplikacija koja će im pomoći u tome. Rekli ste da je plan da se proširi ta ideja, evo za kraj, šta da očekujemo u kom nekom roku, narednom? Mi ćemo inače pričati u ponedeljak u jutarnjem programu o seksualnom obrazovanju. Tu priču nastavljamo detaljnije. Sve što vas zanima, nas pitajte ili nas gledajte u ponedeljak od pola 7 do 9. E sada, ovo je zanimljivo, ovo je dobra ideja. Deca, čak i starija i mlađa, oni obožavaju Lego kocke, ali se one ne preporučuju baš maloj deci. Sada je pravo vreme da u jutarnjem programu saznate najvažnije vesti. I mi vam želimo srećan put i što kraću kolonu, iskoristite neke druge alternativne granične prelaze, izbegnite ove najgore, Batrovci i Horgoš. A ako imate neka pitanja u vezi sa saobraćajem ili imate nešto, podelite se nama, koristite sve ove pogodnosti, tehničke spravice, pa nam se javljajte na društvenim mrežama. Dobro jutro Vojvodine, naš profil na Facebooku, jutro donja crta rtv, Twitter nalog, a jutro @rtv.rs, naša mail adresa, čekamo da nam pišete. Ima vas koji koristite te prilike. Evo, javili ste nam se i pozvali da snimimo ovu sledeću priču. Stvaranje divljih deponija, nažalost, sve učestalija pojava, problem sa kojim se nose komunalne službe u svim gradovima i opštinama. I pored apela na građane da besplatno odlažu smeće na regularnoj deponiji, lokacijama i kontejnerima predviđenim za to, iz Kikindske lokalne samouprave naglašavaju da će očigledno samo pojačan rad komunalne inspekcije dati prave rezultate. Rekli svakog petka, dobro jutro Aleksandra. Hajde da podsjetimo zašto je bitno da se stari električni i elektronski uređaj reciklira. Da. Koji je to pravi način, da vas prvo to pitam? Pa dobro, nije loše. Rešite se otpada, nešto i zarade. Upravo tako. A ne moraju da vuglaju sve te stvari, dođe ekipa na njihovu adresu. Upravo tako. Hvala što ste podelili sa nama ove informacije. U jutarnji program Vreme za muziku nismo je odavno slušali. Predstavljamo vam novitet, spot koji je izašao pre nedelju dana. To je grupa Mali princ i Žarko Stepanov, a nadam se će vam se dopasti pesma Osmoh novog proleća. A što se tiče vremena, pa polako raste temperatura, baš polako, ali raste, 15 stepeni. Trenutno u Vojvodini do kraja dana trebalo bi da bude toplo, a i sunčano. Evo što kažu meteorolozi.
Pre nekoliko minuta emitovali smo premijerno spot grupe Mali princ. Ako vam se dopala njihova muzika, sačekajte još minut da čujete širu priču o tom bendu. A do 9 sati sigurno ćete saznati sportske rezultate. Neka dečija muzika, otkud Mali princ? Ne kažem da je Mali princ knjiga za decu. Da, za Vojvodine, nazvam se sad tokom jesen. Kada i gde uživo za kraj da čujemo. Hvala mnogo na predstavljanju, želim vam puno uspeha. Hvala i vam. U Srbiji je juče treći put za redom organizovan dan čitanja stripova u javnosti sa idejom da se promoviše ta umetnost. I kako je takvo čitanje prošlo u jednoj od novosadskih knjižara, ko su bili najpažljiviji slušalci, pogledajte u sledećoj priči. A pre konačnog pozdrava za ovo jutro, najvažnije vesti. Nema veze što je malo hladno jutro, bit će ovo divni sunčan dan i to bez padavina. Iskoristite ga kao i ovaj vikend, a vama hvala na pažnji, tu smo od ponedeljka od 6:30 do 9:00.